moja glavna poruka je da bez zajedničkih napora, bez zajedničkog rada, a Srbija je u svakom slučaju centralna. Srbija je geografski centralna, Srbija je politički centralna, Srbija je bezbednostno centralna, kada je reč o jugoistočnoj Evropi. Bez saradnje, a pre svega saradnje sa Srbijom, međunarodna zajednica, Srbija, svi mi zajedno ne možemo postići ono što je naš zajednički cilj, a to je ostvarivanje mira i stabilnosti u jugoistočnoj Evropi.